Ajde. Kuda? Ovo će biti screen saver. Mati krvavi. Ovo će biti screen saver, prijatelj. Nastavit će mišat. Neće dirat. Malo, ajde, vidimo oki. Pele pogledaj kako se gleda. Samo ovo jezik van, jel? Nije vidio Molim. Rekla ti je nama, Sara, da će sutra gore popa kukucu, ne znam gore. Čekaj, ujutro. Samo dobro mislim, snimljaš. Minuta. Jolo, kada je krst.